Desetogodišnji Vuk Ćirković već 5 godina je član šah kluba Nais Niš. Trenira 3 sata dnevno i ređa uspehe. Vuk je na kadetskom festivalu održanom u Subotici bio najuspešniji takmičar i osvojio 3 pehara i 4 medalje. Bio sam prvi na brzom šahu i bio sam treći na ubrzanom šahu. Prvo mesto na rešavanju problema i 3. mesto na standardu. Bilo je najteže kad sam igrala standard. Zbog čega? Zato što sam igrala dugo partije i bilo je razmišljeno mnogo. Učestvovala sam 20 i bila je teška konkurencija. Šah klub Nais Niš broji oko 50 članova. Na završnom delu 2. lige Centralne Srbije, grupa Istok, šahisti Naisa odneli su pobedu i time sebi obezbedili plasman u 1. ligu. Konkurencija je bila jaka, znači mi smo startovali sa nekim minusom, odnosno na 1. ekipu, gde smo sve to morali da nadoknadimo. Bili smo hendikepirani sastavom, pošto naša vedeta kluba Draga Živić vodi bitku za život i nije mogla da ide sa nama. I tako da smo mi to sve prebrodili i naša vodilja je bila boriti se za Živića samo. Tako da nam je to bio moto celog turnira. Znači mislim da smo uspeli da njemu malo pomognemo, da se ono poravi i nadamo se da će da se poravi i da će biti spreman za 1. ligu Centralne Srbije. Đorđević kaže da je bilo napeto do samog kraja. Znači igramo sa ekipom Kablova iz Jagodine, njima dovoljno nerešeno da bi ušli u viši rang, a nam je samo trebala pobeda. Meč je mnogo teško odmicao, znači bilo je nerešeno, ostala je samo još jedna partija, eto, igrom sudbine ostala je ta moja partija koja je odlučivala ko će da ide u viši rang. I na našu sreću, u tih 5 minuta, koliko je bilo neizvesno, ja sam dobio tu partiju i mi smo ušli u viši rang. Na turniru su učestvovale 3 niške ekipe, dok Niš u poslednjih 15 godina nije imao ni jednu ekipu u 1. ligi Srbije. Niški šahisti se uveliko pripremaju za prvenstvo koje će biti održano u septembru ove godine.